Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo zelene palačinke. Sastojci koji su vam potrebni su 3 belanzeta, jedno cijelo jaje, komad feta sira, spanać u briketima, ja uzimam iz Maxija, a možete da uzmete i spanać, svež spanać i malo himalajske soli. Pa da počnemo. Stavimo 3 belanzeta. Jedno cijelo jaje. Komad somborske fete. Dva ova briketa, dovoljno su zamrznuta neka, sve inače u blenderu za sve, 2 briketa. I malo himalajske soli. Sve sastojke stavimo u blender i izmešamo. Evo ovako izgleda smesa za zelene palačinke. Stavite malo kokosovog ulja. I to je to, dobili smo zelene palačinke, ja ih jedem prazne. Stavim odgore malo kikiriki putera. Možete i koji badem uz njih, a možete ukoliko volite s nečim drugim, možete namažete s čim god želite i s čim vi volite. I to je to. To su zelene palačinke, ništa komplikovano, jednostavno se spremaju brzo i ima sve što je potrebno od makronutrijenata. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!